Hi. Zdravo svima! Hello! Ja sam Nađa. Ja sam Marija. I dobrodošli u naš novi video! Ovako, apsolutno ne možemo da se snimamo, tako da ćemo da stanemo. Dobila sam upalu mišića. Ovdje ćemo da stanemo. Samo tučne nešto. Ovako. Zdravo svima, danas kao što vidite po našim odevnim kombinacijama, mi se spremamo za krevet. Yes! Idemo u kupatilo! Trenutno ćemo da operemo face i da vam kao pokažemo malo našu rutinu. Inače, ja moram da vas obavestim da... Bože, ja imam takav napad bubuljica. Pogledajte, hoćete izbrojimo koliko nađemo bubuljica. Velikih, 1, 2, mada li ima malo više naze, 3, 4, 5, 5 velikih, imamo ovdje još jedno, ali ona prolazi kao tako da neću brojiti, i ovo ovdje naravno, da ne zaboravimo, 6. Iako ja više nisam u pubertetu. To sam ja, to je samo završila moja rečenica, ona. Jer ni ja nisam, ne bi trebalo sam. Šalim se, pa onda sam namjera kao, razumeš, teen girl. Ja nisam više teen. Šalim se, 20. Nisam, sad cijelo u mojem... Sad sam 20, ja više nisam teenager, Marija. Ja to nisam skapirala. Kako nisi? Ne znam. Ne znam. Ja sam sukala zub, ne znam. Ja sam uvodila, ja sam i dalje teenager. No, no more. Ja ću biti 21. Legalna u USA. Čekaj. Ej, ovako su ne. Ej, stani. Ajde da se peremo. Kao? Ajde da se peremo. There is no battery. Battery will die. Znači, peri brzo facu. Si normalno? Ali neću da perem, ja imam moje mahamice. I znam da to ne valja ljudi. Ali ja moram to da obrišem maramicama, pa onda da operam facu sa onim za pranje face. To radi i Emma. Ozbiljno? Emma Rose. Nisam znala. Kao? Nisam znala. To je čudnje. Ne, seri, vratite te. Ups. Ja to stalno radim. Šalim se, ali možda to i jeste dobra ideja, da pokušam i ja. Pa zato što me nervira kao mi se sve to razmaži. Ne, ovo je ja pratim Marijinu rutinu, jer ja zapravo nemam rutinu, ja bih ovdje radila bilo šta. Samo da bih ne znam. Ne, ni ja. Mislim, imam u stvari. Počela sam da stavljam onu kremicu, ali mnogo mi je lepo. Ajde, ja pratim Marijinu rutinu, ali zapravo prosto taj video. Ne. Ajde. Ajde, pa ja skupim na očari, ali ti ih nemaš. Ti si već čorava. Ti si već čorava, a ja sam sad čorava. Znači sad skidamo. A pazi što ja kao, sad sam puder stavila, a nema mi pudera, ne mora biti. Moje, bro, ti imaš užas. Nema više pudera, to je zbog toga, ali face koja stvarno pravim, ovo je... Da. Haotično. Ono da se fraklje ovako, da, kao gvirim se ono. Pa ova mramica nije mokra zapravo. Pa stvarno nisu mokre, šta je? Pa nisu, katastrofa. Pa koji je što je? Jedna budete ovako malo, kao ste plakali. Oči. Zbog dečka. Šalim se. Nemojte nikad ne plaćati. Nemojte tražiti suze i maskru. I maskru, tako je, tako je, tako je. My mascara is too expensive. A vala ni karmine kad ga stavite, brate, da pršite ili crveni. Nemojte da se ljubite. Skupo je to. O, koliko vam ne obećam da mi karmin. Je li tako? Tako je. Kako drugačije, Maraju? Slušajte eksperta Maraju s 27 godina, neugodno. Sam, idiota jedna, imam 26, kako je bezobrazno. Ne, ovo je zapravo rent Marije na Nađu i Nađe na Mariju. Rent. Pa se tako kaže. A vi uzmite... Roast, izvini, ne rent. Renta karije, brat, renta boj. Tako ću ja, sad da ga rentiram da mi bude mama. Može. Escort boj, zamisla. Putalo. Što? Lupaj! Bože kako lupa! Ne, ljudi moji. Rent kao za familiju, kao, znaš. Kao, ovo je my husband. Ovo je my dear husband. Dear future husband. Ni-ra-ra-ra-ra. Znaš već? Mislim da ćemo pređemo na sljedeći korak. Koji je? E, sad je ribanje face. S čim? Brate, imaš više opcija. Da vidim. E da, imamo i kao, ja pa nekad uzmem i kao čistim, ali ne, to mi je za posle. Ako mi je lepo načisti lice,
Ako mi ostane još malo glupove maskara koja možda mu bude otporna. E sad, imamo ovako. Ja nemam više maskara. Imamo ovaj junk elephant za skidače za... Gde je šel? Znači, toliko volimo, da. Možda ću sad da imam još jedan, ne znam sigurno. Imamo njega. Imamo ovaj Nuxov, mnogo dobar. Kao sa medom. Čak, možda sam i naočio, kao će rosa. To je kao sa medom. Dobro. Kako se kaže, kao dream, kao... Kako se kaže? Medni san. Medni san, mnogo dobro. Ali vidite, još malo ima. I... šta sam htjela da kažem još? I imamo... Ja imam ovo, ti imaš ono drugo. Ja imam ovo Marija Mrkosko cleaning oil. I baš mi je dobro, iskreno. Meni se sviđa. To je za skidanje šminke, to ti nije... Da. To ti nije kao da... Pa za skidanje šminke? Ne znam, nebitno, ja hoću ovo. Ovo je mnogo dobro, mnogo dobro. To nisam nikad probala, daj daj. Znaš kako je lijepo, ali ima malo. Ovo riši. Ne imam sveća. Na vid. Ajde, stavi mi ovdje. Pa nema puno. Pa šta onda, neću to onda. Pa Mario nema ništa. Ima. Kad te promaši. Evo ga. Pa kako sam to vidio? Pa nema, da vas nema više. Pa kako da očistim ja s tim lijepo? Pa... Još kako je lijepo. Probiješ malo da skineš. A šta je dozno? A šta misliš? Kao peremo facu se. Da. Pa ja moram malo da nakvasim facu. Kako tako pereš da nisam nakvasila facu? Pa nakvasila sam ovo. Uuuu. Ovo sam srčila kamera. Ajde, da ću ovaj. The camera died. Ali smo joj živjeli. Jest. Ovako, generalno, moje omiljene stvari ću da vam pokažem sada. Prva omiljena stvar je ova krema. Jo, ja više nemam uopšte. Kako, a to ova? Ja nemam više ništa Junk Elephant. Pa naruči. Pa da, znaš da bih mogla. Da. Ova krema je sve, bukvalno samo vam ova treba u životu i to je mislim stvarno. Dobro, hoćemo ostaviti sa strane. To, također ovo ulje. Ne, u stvari ja sam ovo imala, ja mislim. No. Wiped cream, ja sam ovo imala. O, uzmi je. Nećeš je? Da. Ja, imam je ovo mnogo bolje. Ovo mi je sve, bukvalno. U stvari ne znam koji sam joj više imala. Ne, ja mislim sam ovo. Ovo ulje je sve također. U, da, hoćemo. Znači, to ulje. Izvadi jedno. Pa ne znam, ovo je puno, ovo je malo što. Onda, ovo volim, ali kao to molim... Neću nikakve serume, hoću samo ove basic. E sad, ovaj skrab za usta. Ajde. Sve. Ovo su maskice, ovo kao peeling do maskica, a ovo je kao maskica providna, mnogo lepa. I mnogo bude lepa koža toga. Šta imamo još? E da, imamo... O, ja ovo kremice ne volim. Ja sam alergična na tu marku. Meni, tako da ovo... Ti poloči. Baš mi tako. Naravno. To su sva ova ulja koje vidite ovdje. Ali to je prirodno sve, ali dobro da, meni, znaš nešto meni... Zato što je sve s koprivom, ja mislim da sam ja alergična koprivom. Da, da, a znaš što meni naprije, meni naprije ruža. Ja? Sve što je sa ružom, meni izađu tako peckave. Ja sam bila katastrofa letos jer sam koristila. Ovo kremu sam počela da koristim. Kolagen 26 godina, tako malo ovo ono. Ali ovaj... I ja imam jednu Mariju Badesku koju obožavam. Mnogo je dobro, ali njihove maske još nisam probala. Oćeš da probamo neku maskicu? Oh no. Zašto? Not tonight. Imam oranž, imam kukumber. I ostale su moje age. Kukumber? Kukumber. Cucumber. Konkombra se kaže. Znam, bre, ja čitam kako se piše, brate. Ovo su malo više za mene maskice, pošto ti još si mlada. Super kolagen maska. Još si mlada, još si... Cucumber tonic maska i... Da. Imamo ovu. Temporary lifting mask. Mogla bih neke lifting, malo sam se nešto... I ovu oranž. Oranž tonic mask. Ja. Ups. Ja, vidio, ovo mi je omiljeno. Ne, to volim, ali... A to volim ujutro stavim. Ne, ništa, večeras nema maski. Samo ove. No. Da. Viš ovdje, ovo, ovdje ima, normalno ovdje linija. Viš liniju tu? Pogledaj. To sam na ujutru vidi. Šta ti se desilo? Ne znam, mnogo mi je ovdje, mi se neku dubljenje napravilo. Wow, izašla je bor. Vidi, viš? Vidim, ali to ništa nije strašno. Vidiš, kako se to da skinem, vidiš, ovdje nema. Ne znam da mi to odnačilo, možda viš?
Vidiš? Mnogo se vidi, brate, znači što kako nervira. Jel to mogu onim brolerom da ga malo ispeglam? Da ne moram da ništa radim na licu. Šta mi sad, ne bih ja ništa radim. Dear God, ajmo da stavljamo kremice. Znači, kojim redom ide? Jel prvo ide skrab na usta? Ne, to do kraja stavljam. O. Pa šta ide prvo, ovo? Da, a ja ću ovo. Pa moraš da uđeš u kadar. Sad ću samo da... Vide moju komodu, ali... Ne vezi moju komodu, ste već videli. Ajde, priđu. Veš tamo. Ne, tako. Znači, ovo samo pritisnete ovako. I samo jedno. Pa ja to da tako malo uzimam, pomalo. Ja uzmem to celo jedno, vidite, dva puta pritisnete. I stavim na... Kako imamo različite metode? Ubrem, mnogo sam uzela. Pa ja ti kažem. Uzmi tu masku, slabo, masku, tu kremu slabo, ne, ja mnogo više volim ovu. Kako bre... Ne znam da sam, ne, ja sam imala neku treću. Znaš kako mi je mekana. I moja je bila zelena, ali nije bila ta, nego je bila whip cream zelena. Uf, mnogo mi je mekana. A jesti, ja volim njihovu masku, baš puno. Uf, kako su dobro, majke mi, znači... Ovo ti je straight and moisturize. Šta znači ovo straight? Strengthen, da ojača. Strength, kao. Da, pa smo. Ovo je rescue i recover. A meni treba rescue, bukvalno. A meni moisturize uvek. Meni treba rescue, zove moje babuljice. I recover isto. Moje lice, da ga ne reknem, odlično sada. Osim ove linice. Ali ti ne daš ujutru, vere mi, ujutru se mnogo vidi. Pogazit ćeš ujutru, molim. Hoću. Ajde. Pa šta ti će ovo, šta će ti ovo sad? Da štipam. Pa ja sam sad stavila ovu. Pa ne, da vam neće. Ali ovo je baš dobro. Znaš kako je matko, ne volim kad su masne, ali ovo mi se sviđa što je masna. To ti je kolagen. Znaš kako im bude lepo. Ja ću to davno nisam stavila. Znaš kada nisam stavila ulje na facu? Ovo vam je najbolje ulje na svijetu. Stavi mi na facu. Sam dešava? Ja sam mnogo stavila se. Ne vidim ovdje, gledaj. Dobro, ja sam. Bukvalno si mi ovako stavila, ne vezi. Ne vezi. Kaže, ne vezi. Znači, ja rao sam metr što sam... A što ja nisam dobila toliko? Ovo mi pao. Pogledaj kako se sijam, kao da sam stavila ne znam šta na facu. Bože, Marija! Svašta! Šta ti? Napusti prostorije. Napusti ovaj YouTube video. No. O, kako živam, Bože. Kad bi još neko mladio masažu lica, Ja, ajme uradi. Ne mogu. Pa šta sam da nudiš? Hoću da ovako masiram, ovako. Ušlo mi je sve ulje u ovo. Kako bi ti to radila? Ispraviš. Na koju stranu? Pa na suprotnu, ona pada ovako, znači ja bi je vukla ovako. Ovako? Da. Pa kako ću da radim? Sprdam te, Marija, nemoj ništa da radiš, bolje. Moram nešto da radim, znaš kako mi je nervira. Pa ne znam šta ti kažem. Evo sad kad smo se namackale da sijamo kao... Ko što sam namazala? Kao... Znači, ne znam. E? I sad možemo stavimo na očare? Da. Da pomastimo. I? E? Sad sad damo ovo, otvori moj tu masicu i prsti od sečenja. Are you okay? Is this person okay? Od sečenja. A što miriš na limun? Ne, na med. Limun, svega ne. Dobro, jeste malo, ali nije taj med. Pa kako ja se to dozim? Kako? Pa, noktom su na ustanom. A to dobro? Yes. I kao skrab. Pa ja sam malo mnogo zove. Mnogo je pa. Ja, meni treba, to nešto mi baš ispucala da usne. Kako da, odzivajte vas od svako već. Ne mogu lepo da se ljubim, ljudi. A mutna kamera ili ja vidim mutno jer mi ušlo ulje u oko? Meni malo na ovo ne u oko ušlo ulje. Isto, na ovo. Ovo ovdje? Da, da, da. Isto. Da. Ko baba neka. Koliko dugo trebamo ovo da radim? Ne možeš. Onda ja valim tako. Ka? Pa nije baš skraba. Zato što sam ne uvrćinala ovdje. Na ovoj temperaturi i kupatilu. That's all people, idemo da spavamo. Vreme je.
Biće nastavka zato što Nadja nije pokazala... Što tako niska? Zato što Nadja, zato što sam mala, šanse. Zato što Nadja nije pokazala bola proizvoda, tipa ovaj serove i ne znam još neke tamo... Nisam svoje pokazala, sljedeći put ti pratiš moju rutinu, ja sam sad pratila tvoju. Ako želite Nadjinu, da pratite Nadjinu rutinu, pišite u komentarima i lajkajte ovaj video i recite da li vam se sviđa moja rutina i zdravo. Vidimo se, bye. Mua, mua, mua.